sam ja ovde i mladost i snagu, ali ove silne dolare koje sam krvavo steko, neću. Dolazi odmah, jedva čekam da te vidim. Ja mislim da nama nema spasa. O čemu ti to? O tome, gazdarice, da kao ljudi ne valjamo. Pa šta si ovo uradio, čoveče, s kolima? Ja sama u kući, muž mi na terenu. A đavo ne spava. Ona je žena vatra. Uzela ona meni na sudu 1.500.000. I sad smo mi to kvitni. Seriju Stižu dolari od sada pratite u novom terminu. Svakog radnog dana u 11 prepodne.